O tradiciji i poreklu, srpskom jeziku, kulturi učit će i ovog leta deca iz dijaspore koje će boraviti u Srbiji u okviru letnje škole Sveti Sava. Organizator kampa je Centar za Srbe u rasejanju pod pokroviteljstvom Ministarstva spoljnih poslova, odnosno Uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Kako će izgledati radionice ove godine i odakle se stižu mališani, saznaćemo od Radmile Kunčer. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Dakle, kako deca opisuju boravak u Srbiji u letnjoj školi? Nezaboravno druženje u Srbiji, prijateljstvo za ceo život, prvi susret sa srpskim jezikom. Tako u najkraćem, je li to stvarno tako izgleda? Tako opisuju ona koja zaista prvi put se susretnu količinski da govore mnogo srpski jezik. Ali većina njih govori u kući, govori srpski jezik. Međutim, cilj našeg projekta je upravo da ih podstaknemo da nauče srpski jezik, ne samo govorni, nego da ih osposobimo da mogu da čitaju knjige i da mogu da se upoznaju sa drugim institucijama kulture. Tako da naš program, koji ovog leta traje od 21. do 30. jula, upravo ima dva dela rada. Prepodne deca imaju časove srpskog jezika, to je samo 3 časa, a sve ostale aktivnosti od ručka pa nadalje, deca su u kontaktu sa savremenim piscima iz Srbije, sa raznim drugim poslanicima iz kulture, obilazimo sve ono što možemo da vidimo u Beogradu u tom kratkom periodu, a imamo tu pogodnost da naša letnja škola je smeštena u domu učenika Jelica Milovanović, odnosno u Krunskoj 8, odnosno tu ostvarujemo program i zaista nam je sve na dohvat ruke. Sad sa nama je i Milan Vadulović iz Švedske, bivši učesnik škole, je li tako? Da. Dobro, kako izgleda ovaj program koji je sada ovde predstavljen? Znači, nekoliko časova srpskog jezika, posle toga raznorazne aktivnosti. I kako ste uopšte, vi ste 2008. prvi put došli u Srbiju, je li tako? Da. Dobro, imali ste 15 godine. Da. Kako se uopšte dogodilo da neko ko ima 15 godina, koji u srednjoj školi, verovatno, odnosno u osnovnoj, rekli ste, bili u Švedskoj, odluči da dođe u Srbiju da uči jezik? Pa, ja sam svako leto boravio kod babi i dede ovde u Srbiji i onda baš to leto sam čuo da sam prijavljen na letnjoj školi. Da ste prijavljeni? Da, da sam prijavljen. I to od moje učiteljice maternog jezika Slobodanke Spendrup. I za mene je to bilo nešto nezamišljivo. Nisam uopšte računao da ću da idem još u školu. Preko celog leta skoro? Da, da, preko celog leta. Međutim, iznenadilo me koliko je bio to lep doživljaj. A šta je to bilo lepo? Pa bilo je lepo to što smo stvorili tako lepo prijateljstvo i što smo upoznali tako lepe učenike i decu iz svih krajeva Evrope i jako divne učitelje i to. I to je ostavilo jedno jako lepo sećanje u životu. Koliko vam znači to što možete da sačuvate taj nekakav duh i tradiciju Srbije tamo? Je li to mana ili prednost u zemlji iz koje zapravo ne potičete? Pa, ako kažemo ovako, ja smatram da mi što smo Srbi, što smo rođeni u inostranstvu, često se susrećemo sa nekim krizom identiteta. I švedski identitet je jako lak da upoznaš, pošto tamo živiš čitav život, ali srpski identitet je po meni jako važan isto da upoznaš da bi znao odakle potičeš i odakle ti je poreklo. Tako da za mene je to jako puno značilo da znam sve. Mislim, ne sve, ali... Što više. Da. Radmila, koliko će ove godine deca doći iz kojih zemalja, hoćete mi kažete? Ove godine deca do sada koja su prijavljena dolaze, da vam nabrojim, iz Austrije, Amerike, Slovenije, Italije, Makedonije, odasvud, što bi rekla. Švajcarske, Španije. Koliko njih? I deca iz Srbije. Dođe će do sada je prijavljeno 15 dece i imat ćemo isto toliko dece iz Srbije. I to je ono što je važno, da se zapravo na istom mjestu nalaze deca iz Srbije sa decom iz dijaspore. To je veoma bitno. Pored profesora, svih nas koji se trudimo da im prenesemo znanja, u stvari ne da im prenesemo znanja, više da ih podstaknemo i da im ukažemo zašto je bitno da nauče
svoj jezik. Evo, čuli ste od Milana, koji je sada već mladi inženjer građevinarstva, koliko je njemu značilo da stekne informacije, da ima tu spoznaju kako će sačuvati svoj srpski identitet, odakle je potakao. To je nama najbitnije, jer znanjem svog maternjeg jezika svakom detetu, svakom čoveku, to je na osnovu raznih studija koje o tome govore, mnogo je lakše kada se zna maternji jezik da se savlađuju druge prepreke i drugi jezici. Znači, u svim drugim sredinama gde oni žive. Hvala vam mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa i vidimo se opet sledeće godine. Nam kažete kako je bilo ovo vaše. Hvala vam na pozivu. Hvala.